Vidi, požuri, zakasnit ću na posao. Trebala si se malo ranije ustati. Ma nemoj mi samo ti još pametovat. Ja sam ustala na vrijeme, a Viki bi trebala biti kolegijalna. Slobno je. Sad sam ja na redu. Ma da ne bi, nisi tebi žuri. I Vikica, kakvi su to tvoji planovi danas? Idem trčat. Čekaj, našminkala si se da ideš trčat. Ti nisi čitala horoskop moj danas? Ne. Onda ne znaš što će se danas pojaviti čovjek iz moje prošlosti, s kojim ću vjerovatno obnoviti vezu. Jesi sigurna da postoji neko u tvojoj prošlosti s kim želiš obnoviti vezu? Dobro, to sad ne znam baš, ali pusti mi da se veselim. Juhu, užas. Valen! Ja sam stigao. Bok. Hvala ti, horoskop. Čekaj, moram potražiti novinu, moram pročitati horoskop. Uđi, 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 dobrodošao. Mislim, cure, sad ću zakasniti da posao, mrzim kad mi tak počne dan. O, pa to si... Ja sam, da. Ti. Bok. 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 A što radiš ovdje? E, doveo ga je moj horoskop, pa di ste šugave novine? Cure, ja volim čiste račune, mene kad neko pozove, ja dođem, znaš. Super. E, moja Vikice, i meni se zvijezdice smiješa. Cure, ja sam tu. Tak sam sretan što vas vidim. Baš lijepo. E, idem kasnim, a ovaj... Ga se. Bok. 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 Znaš kaj, mislim, ne kužim, zake ti sad opet moraš ići u Dubrovnik? Pa kak tebi nije jasno? Mama mi je bolesna i moram joj pomoći. Znaš kaj, mislim da je krajnje vrijeme da priznaš da tvoja mama ima nekakvih psihičkih problema. Kak ti možeš reći? Mama mi je bolesna. Pa dobro, a kaj, u Dubrovniku nema nikakvog doktora. Ja se stvarno ne namjeravam s tobom raspravljati. Pa kaj ćeš se vratiti? Ne znam, doći ću čime bude bolje. Pa mislim, dobro, znaš da tvojoj mami nikad ne bu bolje. Ta žena naprosto, na njoj nema pomoći. Mislim. Evo ga, ti kaj, ja sam opet ja sam. Da, samo ti je bolje da se ne ponašaš kao da si samac, jer smo vidjeli zadnji put da to baš nije dobro ispalo. E pa, kad se nisi najavila da dolaziš? O, pardon, sad se još trebam najavljivati za dolazak doma. Halo? Ej, bok, mamice. Ne, nisam još krenula. Evo, sad ću. Ma ne, nisam odustala, što ti je, da, vidimo se. Evo, Ferdo te pozdravlja, mama. Da, kaže da ćete doći posjetiti. Je! Da, kaže ti da brzo ozdraviš. Ajde, mamice, vidimo se, bok. Ti bi se stvarno mogao malo bolje ponašati prema moje mami. Ah, Bela, kaj hoćeš, ja se prema njoj ponašam super. Mm-hmm. Osim toga, ja nju, ako ju volim. Mislim... Pa dobro, kako si nas našao? Pa sačuvao sam vašu adresu. Stalo sam držao tu kraj srca. Da? Nemoj samo zaboraviti da sam ti ja dala našu adresu i naš broj telefona. Ne, sjeti se horoskopa. I do sada mena selo. Pa da, to mi je tako grozno. Mislim, volim ja selo, ali ja sam htio nešto više. Moram vam nešto reći. Ja sam pobjegao sa selo. Ti si bjegunac. Opa, čini se da ćemo danas čuti nešto zanimljivo. Od kog si bježao? Od svoje Milkice. Ona, joj, žena je grozna, da pa ja bi od nje pobjegla. Trebali smo se oženiti, ali ona nije htjela. Stala mi govorila da čekam, da se strpim, a mene čekanja više bila pola kapa, razumiješ? Pa dobro, kaj je napravila? Udala se za drugu. Koza krava. Ja nisam pomogao ljudi, ja sam osjećao da me srce puca. Ja sam cugao 3 dana bez prestanka, da me niko ne vidi, sam se skrivao u poštalama, nisam htio među ljude, srame boga ti bilo. Da, užas. Da, a tatek moj dragi, nije mogu gledat kak ja patim. Pa mi prodao neku njivu tamo i kaže, evo, uzmi sinek lovu, odi u grad, barem dok njezina svadba ne prođe. A nema veze, sad si odabrao mene, jel da? Dok jednom ne osmrknu, ne drugom ne svane. Pa da. Pa možda i ja nađem neku curu ovdje, ko zna. E, mislim da ti tome ne bi trebao biti nikakav problem. E, kakve ti cure voliš? Pa kako kakve? Pa ono, ako nam kažeš kakve cure voliš, mi ćemo ti reći kakve mi dečke volimo. A čuj! A recimo, ja volim svakve cure, mislim, glavno da su ženske, ne? A kako je bila ta tvoja Milkica? Pa bila
da se slikom, Miltica bila plava, ne? Pauša je imala plavu kosu. Znaš kaj, zaboravi, ti Milki su sad, ti treba neko potpuno drugačiji. To ja mislim. Mora se naći neku drugačiju curu. Da Milkica bude ljubomorna. Još će ona patit za mnom. Nije ni svjesna kakvog je mužišta izgubila. Nije svjesna Milkica, vebi. Čekaj, kaj ste bili oženjeni? Kako da jesmo. Mi, ja kad sam nju prvi put vidio, ja sam znao da će to biti moja žena. Mi smo se ugledali onako na polju, prvi kontakt, taj kontakt, ja nju, ona mene, ja nju. I kad smo se tako ugledali, sam smo se nastavili gledat. Bio sunčan dan, onako, to je niko. Srne, jesu srne išla. Nije bilo srne. Tile svinje okolo zujeli. Ej, pa daj mi neku lipu da imam za pivicu u Golubici. Ha? Nemaš, jel? Ha? Ako nemaš, ne idi u Golubicu. Kleju, kako si, mislim, pa daj mi, mislim, kaj da radim doma, ne? Jure moj, a tebi palo na pamet da ti tražiš posao, a? Kaj je posao? Ja, pa kako mi ja delam, pa kaj tebi, pa ja ne radim dela. Mislim, ja kad pomislim na posao, mene uhvate depresija me. Ne vjerujem. Onda trebaš ići ko Bele. Okej. Posavjet. Njoj, a kaj da radim s njom? Vidi ga. Ja. Depresija, Bela, savjet. Gle, ja sam te lepo došao pošteno hrvatski pitat, daš mi koju lipu da si popijem pivicu u Golubici, a ne da me šalješ psihijatru, ne? Imam jedan trač. Ma daj, što je bilo? Ovi tračevi koštaju. A evo ti, aj. Zdravo se, doseo je neki tip. Ma daj. Ja sam kakak je došao sa taksijem. A koji je? Dvije torbe. A koji je on? Nemam pojma. A što znaš o njemu? Ništo. Vrati lovu, ajmo! Daj. Neću, rekao sam ti trač. Vrati lovu, to nije trač, to je ništa. Zaborav! Doći ću kad još nešto saznam. Samo da znaš, lovu mi je dala i babička i Dobrička. Čak sam i Nakića zainteresirao, ali on je odustao. Aj, buk. Gleda, bala vas jedan, bala vi. A znaš kaj ti, Lili? Ti daješ malo. Mislim, lovu za najobičniji trač, meni ne daš par lipa za pivicu. Mali se bar snaša. Kaj mali je lažov, mali laže, sve zmislim. Jeli, pa bar se potrudi ja izmisliti, Jure moj. Jel tebi sad jasno? Potrudi ja se! Piša, ajmo. Kaj, nisam mogel verovat da si tako, a ja sam žena. Ja babički, Dobrički. Samo da provjerim jesam li sve uzela. Da, Bela, daj molim te, objasni mi samo jednu stvar. Mislim, vidim da si uzela i putovnicu i osobnu. Mislim, fakat ko da se više nikad nećeš vratiti. Isti meni kopao po torbi, gdje su mi stvari? Nema pola toga što sam uzela. Dobro, ta polovica ovak i onak ti neće trebati. Ti znaš što će meni trebati, gdje su mi stvari? Sve bacio kroz prozor. Ozbiljno te pitam. Pa mislim... Žedni sam. Bela, gledaj, ja znam da će se vratit će. Bela! Ma ja ne mogu vjerovati. Dobra, ajde, daj mi objasni. Mislim, zaki si uzela, koliko vidim tu, 6 grudnjaka, 6 gaći i 4 hulahopke, mislim, zavideš na 2 dana. Brzo ću se vratiti, idem se pozdraviti s Lili. Cure, di će ja spavati? Imate li kakvu sobu za mene? Ja mogu i na podaku ako nema mjesta, nije problem. Možeš kod mene u sobi. A ne, ne kod nje, ona ti priča u snu. Evo, možeš kod mene. A ona hrče. Pa dobro, ne morate se vi svađati zbog mene, ja bi najrađe sam ako mogu birati. Ja sam malo sramežljiv. Nisam nikad spavao s curama u sobi, ako me razumijete. Ma daj, molim te, otkrili su lijek za sramežljivost, ja sam čitala o tome. A morat ćemo iseliti Sanju. Odlična ideja. Čekaj, ona se neće ljutiti, mislim da nije baš bila oduševljena kad me vidjela. Ne, to ti se samo čini, ona ti ima takvu facu. Da, ne mislim ti samo ništa brinuti za Sanju. Nego ja ti sad predlažem da se odeš malo otuširati, ako će ti što zatrebati, ja sam u teren ispod tuša. Pa dobro. Onda sam ja znao da će mi biti ovdje ovako lijepo, došao bi ja i ranije, znaš. Ajoj, da si došao samo dan ranije ne bi bilo dobro. A što? Zato što sam onda bila u nepovoljnom horoskopskom razdoblju. Nego kaj si ti u horoskopu? Nemam pojma. Čekaj, ti nemaš horoskopski znak. Pa moj tatak mi uvijek govori da se nas porko puži. Valjda sam pužio onda, ne znam. Ej, Bog, Lili. Ej, lipa moja, šta treba? A došla sam se pozdraviti. A gdje ćeš? Idem na put. Pa na sebe na red? Ne, idem doma u Dubrovnik. Opet! Dobro, što se svi čudite? Moram posjetiti mamu. A ja ne znam, Bela moja, ja te ne znam nikoga ko tako često ide u matere ka ti. A ja moram. Ali? Mhm. A reci meni, jel ona
pravo bolesna ili ona malo ono? Pa naravno da je bolesna. Ali? A što je? Pa jesi ti njena doktorica da ti ja sad govorim o čega moja mama boluje? A da ne ideš ti tamo zbog onog Tina, jeli? Kako vidjela sam ja. Pa lipo, vidjela sam ja kako ti se repica digla kad si ga vidjela, a? Lili, jesi ti običala da ga više nećeš spominjati? Jesam, Bela. Jure neću spominjati, ali valjda tebi mogu. Znanja, ne ideš ti zbog matere u Dubrovnik. Sad sam se stvarno naljutila, ja se lijepo dođem s tobom pozdraviti, a ti tako. Ma nemoj, ajde, nemoj se ljutiti. Ja bi tila da se ti nama vratiš. Pa vratit ću se. Ajde, molim te, pazi mi na Ferdu i evo ti ključ od ordinacije, ali nemoj ga nikom davat, znaš što je bilo zadnji put? Bože, sačuvaj, neću ga nikom davat, ali molim te prije nazovi, mislim, prije nego se vratiš. Zašto? A da te možemo da čekati. A to, ajde. Ajde, lipa moja šesna, ajde. Bok. Pozdravim mi mater svoju. Ostavi se onog tipa, nije te on za tebe. Lili, slušaj. Nemoj. Eli. Dečke, ali gdje je Ferdo, ne? Meni ova piva bez njega ima nekak drugči okus, ne? Možda ga Bela ne pusti. Dečke, ja sam za još jednu rundu. Jeli, a imaš ti za platit tu jednu rundu? Pa baš ne nemam. Mislio sam da bo neko počaste. Poslodavac kasnije splaće. Je. A možda ti tu plaću nisi ni zaslužio? Ma nemoj, delam ko konj. Ne, dečki, kad smo kod plaćanja, ja sam nekak bez love. Evo, vidiš, i Jure nema para. No i tebi će lakše biti gledat kako ja pijem još jednu pivu. A? Čuj, bro, pa kad bi ti meni mogli neke uvaljati, ja vam ti vratim, pa znaš mene, ne? Ma da. Pa da, moral bi ovo rešit, kojiš. Hoćeš da ti riješim još i račune, a? To je bilo odlično, bro. Znaš kaj, Lili bi se za tebe odmah udala, kojiš? Zašto? Kako svake, pa mislim, ona ti voli muškarce kje se brinu o računima. Dobro, sve sam uzela, idemo. Idemo. Čekaj, ova torba mi se sad čini lakša. Pa čekaj, budem ja. Ja, pa nije lakša, Bela, teža je, puno. Si opet sve pobrala, sigurno, ha? Sigurno nisi opet nešto izvadio. Ne, nisam, nego idemo mi da ti ne zakasniš. Dobro, pazi na sebe i na stan. Hoću. E, i evo, ovdje sam ti napisala što sve trebaš napraviti, dok mene nema. E, Bela, ništa ti ne brini, jedino mi ne ide u glavu kad si sve to uspjela napisati. Putujete? Bela putuje, da. A kud idete? Idem u Dubrovnik. A, ja nikad nisam bio u Dubrovniku. A kad se vraćate? Ne znam, mama mi je bolesna, pa joj idem pomoći. Moj saučešće. Zašto Ferdo svima pričaš i pljuješ o mojoj mami? Da, ja nisam ništa rekao. Da. A koje vreme ja vašu poštu ostavio ako se nema? Gle, Zvonček, je sad rekao da ja ne putujem nikud, prema tome ja sam doma, kužiš. A osim toga ti ovak i onak poštu šliftaš kak stigneš, tak da je sve jedno, jel? A, Ferdo, na mene nikad niko nije imao pritužbe, nikada. A mogu ja vašu poštu kod Jure ostaviti? Ma, nema problema, ajde, Zvonček, ajde. On uopće nije normalan. Koji slalom, čovječ. Ništa, idemo za kasniče. Bogazi, malo mi je čudno da se Ferdoniš ni ja, da mu se nije neke dogodilo. Šta bi mu se moglo dogoditi? Pa kaži. Ja, u tim godinama više ništa nije sigurno. Pas po to priče, čovjek u najboljim godinama, ali? Bog, nečki. Bog, čuj si bilo Ferdo? Aj, jesam, otišao je na put s Belom. Umrla Beli mama. Jadna žena. Kak ja o tome niš ne znam. Pa ni meni ništa nisu javljali. Pa zakaj bi se tebi javilo? Pa gospođa mama umalo je postala moja punica, znaš. Hvala Bogu da to jadna žena ni doživjela. Čudim, ja mislim da meni niš ne rekao. Pa možda te nije htio uznajmiravati. Čudim, ja sam ti zaboravio Ferdi poštu, da, pa mogu to da tebi. Mogu. Čekaj.
Ali ni to sve za Ferdu, ne? Pa dobro, muš ti to podijeli, ne? A? Sam pazi da ne zgubiš neke. Pa znaš mene, ne? Pa dobro, di je taj Valentin, se tušira duže od mene. Ne bi je jako prljav. Da, moguće. Čuj, ja sam gladna, ajde, skokni po nekaj u dućan. Da, moš misli, darling, pa da ostavim njega samog s tobom, nema šanse. I kaj ćemo jest? Pa što prije? Priznaj da si i ti gladna. Pa jesam, umirem od gladi, ali stana neću izaći. Ne. I jel ti treba nešto, ha? A što njoj je bilo? Ma ništa, ne obaziri se na nju, samo želi privući pažnju. Ništa, ne javlja se. Ne, meni niš nije. Niš. Ej, Ferdo. Ej, bog, dečki. Daj sedi. Čujaka, nisi ti odputoval u Dubrovnik? Aha, dečki, samo vi provocirajte. Ja, kaj bi te provocirali? Mislim, sam ti hoću reći, ko te nije živo, volim, taj te ne bo ni mrtav. Ne? A kako se Bela drži? A znaš kak se drži, odmah je polet na čin ide dolje kod svojih. A kad je sprovod? E, ko je rekao, kad će ih sprovod? Kad nije umrla mama od Bele. A ona da umre? Dečki, još vam nije jasno, dan danas vam nije jasno da ta žena ne mre umriti. Ne. Daj pivu, molim. Ja ovo ne mogu vjerovat, danas mi pod milim Bogom ništa ne ide od ruke. Molim. E, Andrej. Što? Pa koliko je sati? Joj, di me čekaš? A Ljubav, ja sam ti još u uredu. Ma nisam zaboravila na naš dogovor, nisam zaboravila na sat. Ne znam kad ću biti gotova tu. Oprosti, molim te. Dobro, ajde. Evo, ne mogu vjerovat, opet sam ispala guska. Glupa guska. Dobro, Sanja, ajde, smiri se i udahni i primi se posla kojeg trenutno mrziš najviše na svijetu. Ej, Valent, znaš, mi smo te gladni. Da, jako gladne. Evo, ako nešto ne pojedemo, Viki će nam se srušiti u nesvijest. Da, evo, već padamo. Opa, a pa dobro, a što si ne skuhate nešto? Pa nećemo sad valjda trošiti vrijeme na kuhanje, sad kad si nam došao mogli bi malo popričati. Da, mi smo jedno čekali da ti dođeš. Da. E, a sigurno imaš još nekih novčića pa bi mogli naručiti neku klopicu, ha? Od koga naručiti? Pa od stričeka kuhara. Može, kad će doći taj striček kuhar, ha? Dobro, znaš ti koliko je sad, ja sam gladan. Dobro, čekaj, ne vrem sad više da se događaju važne stvari. Evo, Ferdo je opet sama. E, baš ti hvala, Koma. Komica, ti dobro znaš gdje je kuhinja, a bilo bi dobro za sve nas da nam ti složiš neku večericu, evo, u čast Ferdine samoći. Dobro, idem. I gledaj da bude nešto jestivo, znaš. Okej. Maka ti čast, bro. Mislim, znaš kaj, pečko, ja nisam cijeli dan išio. Znaš, Ferdo, nemoj me krivo shvatiti, ali što tebe žene vole ostavljati, to je čudo jedno majke. Pa dobro, sad mislim. Osim toga nije Bela mene ostavila, kužiš. Morala je otputovati. A kaj joj je mama opet umrla? Znači, nije joj je umrla, ali... Mislim, gdje se ovo zbilji, kvragu? Mislim, vratit će se Bela za koji dan? Hvala, pitan. Pa i ta njezna mama, 86 godina, mislim, kaj je previše, moglo bi biti. Pa se mala drži. Miha! Ej, Jure. Okay. Aj, sjedi, moram se nešto reći. Kaj? Ja ti nemam platno nikakvu vijest, tako da odmah znaš. Uče, Bela je šla u Dubrovnik. Da, pa kaj, pa to znam. A ti misliš da će se ona vratiti, ja? Ono, pa kaj se ne bi vratila, Boga. I tebi nije sumnjivo to što ona uvijek ide gore, dole. Ha? No, pa kaj bi mi bilo sumnjivo, ne? A? Osim toga, znaš kaj, i ti bi mogla posjetiti svoju mater, ne? Kad će ti mene zadnji put vidjela, kad? Molim te, nemoj mi se dira u moju mater. Molim te. Ja, ona smo najbolje preko telefona. Ona meni digne živce, a ja lipo poklopim i amen. Evo, a Bela ima sasvim drugi odnos sa svojom materom. A nego, Pustite to. Ja znam kako ona nju živcira. Ona meni uvijek govori kako ovo uvijek nešto grinta.
Ma boga mi kova zove, a ona odma u Dubrovnik. Ma, meni to nije jasno. Ma nema, a zakaj onda išla, zakaj? E, ja sumnjam, ali ne smije reći. E, vidiš, to ti je pametno, Lilika. Ti sam šuti, misli i šuti ko grob. Ja, viš, s tobom čovjek ne može niti razgovarati. Ali da znaš da i Dobrička primijetila. Ne, ni njoj se ne sviđa što Bela tako često ide gori dobro. Dobrička? Da, da. Ma, nemoj. Da, da. Znaš kaj, Lilika, ja te sam lepo prosim. A? Makni se ti od ovih babskih priča i tračeva, ne? Jel ti jasno? A ja idem skočit do grof. Ma što štamo sa što? Slušaj, grof i ja, mi slavimo, ne? Mislim, ne da slavimo. Ne razmiš. Idemo dat podršku Ferdi, kuješ? A koji ste vi, muški, tovari? Šta je ovo? Dečki, meni se ovak stvarno sviđa, ne? Kaj nam fali, niš? A ti bi, Ferdo, trebalo biti sretan kad si sam. Pa dobro, sretan sam ja, mislim, ali opet s druge strane. Prečesto se ponavljaju iste situacije, to nije dobro. Dajte, pustite ti čovjeka na miru, prisjela bu mu klopa. Aj ti meni, Koma, reci, je li normalno to da svaka žena koja ga upozna, isto tako odmah želi ga postaviti? Znaš kaj, grof, Bela će se vratit, prema tome fajrunt. Pa nisam ja rekao da se neće vratit, ali će opet otići. Da, a znaš kaj, kad bi ja volio da meni Lili zapali, mislim na par dana, ne? Da tebi, Fredo, čestitam kaj si sam. Šta je ovo? Dobro, znaš ti koliko je sad? Jako dobro znam koliko je sad, zato sam radila do kasno. Molim vas, recite da gdje ću ja spavat? Evo, možeš to na kauču. Molim, da spavam na kauču, nema šanse, zašto bi ja spavala na kauču? Daj, Sanja, budi malo pristojnija pred gostom. A rekao sam vam ja da je ona mene čudno malo gledala. E, ne brini se ti, Valet, ja sam tebi lijepo rekla da je stvar u njenoj faci, pogledaj ti to. Sanja, reci da nemaš ništa protiv našeg Valenta, dobro? Vašeg Valenta? Što ste ga možda usvojili? E, to tek želimo. Da, mislim, cure, ja ak sam višak, ja onda idem. Sam ne znam koji ste me vrag onda pozvali. E pa, ja te nisam pozvala. E, Valent, ne ideš ti nikamo. Pa ne. Ma, ne ideš, samo preko mene mrtve. Ja ne mogu vjerovat. Tata. Tata. Bela. Dobro, ti su svi. Lilika, zlatica, pa kaj si ti još bubna, ne? I tebe čekam. Zake? Zato što me nešto muči. Kaj? Aj, reći me, bravo. Bil ti Slavija tako da ja odem čako Bela, a? Ma, Lilika, ja bi pozval celi kvart na ja veliki tulum. Ma, srav te bi, zna. Ja bi onda napravil još veći tulum za kvart kad bi se ti vratila. Ajme, Jure, kako ti meni ideš na živce. A da znaš, sve ću Beli reći, ma sve ću joj ispričat. Lilika, nemoj niš Beli reći, gle, ma ni to bilo nikakvo Slavije, ne? Grof je malo večericu napravila za nas. Ma, nemoj. Večeri, tako. Ne, ma. A zašto si ti pijana, da? Ma, Lilika, boj, za Boga miloga, pa ne, mislim jes da si malo ne popijen, kak? Ajme, Jure, sram te bilo. Da znaš da ću reći sve. I reći ću je više nego što je bilo, više! Tata. Tata, koliko je sati, zakaj mi nisi probudio? Prijež, sanjice, zlato, gledaj, ja sam tek ujutro skušao da ti tu spavaš. Aha, a di je Bela? A Bela je, otišla je ona. Kaj te napustila? Da, duša, nije me napustila, otišla je u Dubrovnik dole, pogledat kak je ova njezna rospa. Mislim, ne kužim, zakaj svi mislite uvijek da me Bela napustila čim neku dode, jel tak? Mislim, radi mi reci, kaj ti radiš tu? Tata, postala sam beskućnica. Ma nemoj mi reći, a kaj se dogodilo? Ma ove glupe cure, ove kokoši su pozvali onog Valenta, mislim udomile ga. Sjećaš se Valenta, onaj tip sa sela, onaj s onom kosom. Znam, uglavnom dale su mu bile tada broj, pozvale ga i sad je on došao i spavao u mojoj sobi.
Dobra, reci, Zaki si mu dala sobu. Pa u tom, tata, je stvar, ja mu uopće nisam dala sobu, nego su ga glupe cure tamo smjestile da me ništa nisu pitale. Dobro, Dušice, ništa nemoj živcirati, od toga nije nikakav problem. Možeš lijepo biti tu kod mene, jel tak, dok se Bela ne vrati, a onda mu ide. Pa dobro, tata, baš ti hvala, to je jako lijepo od tebe, ali mislim, ko je poanta toga? Ja tamo plaćam stanarinu, a spavam tu. Pa dobro, možeš meni plaćati stanarinu. Bok, Viki, došla sam po svoje stvari i nadam se da je gospodin izašao iz moje sobe. Je, je. Valent je unutra. Molim, čekaj, ja žurim na posao. Ali Valent je prvi ušao. Požuri! Ne može zaključanje, Angie ga je zaključala. Dobro, gdje je Angie? Otišla je po kruh, a zaključala ga je tak da mu se ja ne mogu potkras pod tuš. Vas dvije niste normalni. Tata! Tata, ja sam! Mogu se istuširat kod tebe! Sajica zlato, daj se strpi, trebala si mi prije reći! A dajte to požuri, zakasnit ću! Ma zaboravi! Ko je? Teta Lili! E, sreća, šta je, Mila? Se mogu istuširat kod tebe? A možeš, možeš. Dobro, a di je Jure, nije valjda u kuponici? A je, on uđe jedan put jedna, moja Sanja je Miran. A što ste ne bi kuću tuširala? Biće bolje da je crka, a? A nije, ma, duga i tužna priča. Ne pitaj. A što ti to jedeš? Pa huljice. A što ti to? Češ probat? Ima li mesa u tome? Ne. A zaboravi onda. Valent ti je pravi dečko. On ti jede samo konkretnu hranu. Curi, ja sam pojel krasne. Koja će mi od vas speći jaja sa špekom? Špek? Pa da. Ja te bez jaja špeka ne počinjem nijedan dan. A jeli? Pa da. Pa evo. Anđe ima afiniteta za radit konkretnu hranu, jel da, Anđe? Hajde. E, Belica, zlato, ja sam. Da, da. Pa gledaj, sinoć sam ti ja bil doma, ono, gledal sam televiziju, je. I mogu ti reći, znaš, bil sam jako, jako tužan. Je. Tego, znaš kaj je zlato, gledaj, zovem te, imam jedan prijedlog, znaš. Ne vrem ja doći u Dubrovnik kuću, ja ne. Nego, ne, mislio sam, znaš da ti dođeš doma. I to ovoga danas, ha? Dobro, ako ne vreš danas, sutra. Nećeš dojiti. Mislim. Daj mi reci, molim te, jel ja to čujem da tvoja gospođa mama izdihava tu pokraj, ha? Gospođo! Gospođo, dajte, molim vas, dajte se već jedan put odlučite od čega vi bolujete. Kaj sam sad rekao, Bela, mislim pa... Hajde, bok. Ja, vidiš, vi se ne vreš normalno ni razgovarat na telefon. Ovo, cure moje, a otkud vi? Sjećaš se Valenta? Najljepši dečko na selu. Neće on i u gradu imati, ja ću konkurenciju, znaš? Da i ne puštamo samog. I još kad ga malo sredimo i upicanimo, bit će pravi frajer i sve će cure htjeti biti s njim. Oće. A zato... Zato je moja Sanja dobila iskon. Jeli? Iz stana. Ma bravo, sreća moja, viš kako si mi pomoga. Dobar si ti, momak. Znaš da bi ti meni mogao malo u dućanu pomoći? Može, ja volim raditi. E, bravo. Ja imam i mišiće, gle, ja nek sam. Nek vidi.